Dobar dan, evo nas opet zajedno. Danas ćemo pričati o Savskom nasipu, o splavovima duž obala našeg grada Beograda, glavnog grada. Neki kažu postoji to i u drugim evropskim gradovima, da postoje takvi splavovi i zone atrakcije. Kažu strani turisti kada dođu u Beograd da vole da se provode na splavovima. Međutim, kao i svemu, tako i ovome trebalo bi povući crtu. A da li je grad Beograd povukao crtu kad je reč o izgradnji splavova na Savskom nasipu? O tome ćemo danas pričati. Moj današnji gost, Oliver Ilić iz neformalne grupe građana Savski nasip. Oliver, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, dobar dan. Dugo godina pratiš ovu problematiku oko Savskog nasipa i splavova. Dakle, šta je ono što se na prvu reč može reći o splavovima? Koliko su oni problematični i kako ide taj rast broja splavova? Dakle, sad više ne govorimo o desetinama, sad govorimo možda i o hiljadama splavova. Tako je, tako je. Praktično, splavovi su okupirali reke Beograda. Ono po čemu je Beograd se izdvaja od nekih drugih gradova su upravo te dve reke, njegova pozicija koja omogućava jednu stvarno onako izuzetnu lokaciju. Nažalost, to su shvatili otimači obala reka, pa su zato i uzurpirali sve to. Sve to što oni rade je suprotno zakonu, protivpravno, i danas na tom keju, koji je Savskom keju, koji je dugačak samo 2 km i nalazi se na kraju Novog Beograda kod okretnice tramvaja, tamo gde su sedmica, devetka, jedanestica, 95 od boka, 45, na ta 2 km trenutno ima oko 100 splavova. Što znači da vi više reku od splavova ne možete da vidite. Splavovi su jedan do drugog postavljeni, međutim, to nije samo tu. Znači, od bloka 45, bukvalno do Zemunskog keja, vi kad pogledate, svuda su splavovi. Jedino mesto gde splavova na reci nema i odakle su oni uklonjeni je ispred Beograda na vodi, gde su ih verovatno zbog toga što kupci tih nekretnina ne žele da imaju to đubrište, haos, buku ispred, momentalno uklonili, i sa druge, one preko puta reke gde je Staro sajmište, ni tu nema splavova. Tako da je to jedino parče obale gde trenutno nema splavova, gde posle Brankovog mosta onda do Jugoslavije idu svuda splavovi. Građani, mi smo pokrenuli jednu anketu gde smo pitali građane da nam kažu oko tih brojeva splavova koliko im se to dopada, šta im se da ne dopada. Uglavnom, ljudi su očajni. Jednostavno očajni su. Očajni su zbog toga što ne vide reku, zato što su ti splavovi bukvalno uzurpirali reku. Očajni su zbog prljaštine koje ti splavovi stvaraju. Jer su ljudi nekada živeli tu i znaju kako izgledala taj kej i reka dok splavova nije bilo. Vi možete videti na fotografijama, ali i na insertima iz starih naših filmova, jer je to bila omiljena filmska lokacija gde odete i snimite neke iz nekih legendarnih scena gde se par šeta pored reke, gde je nešto romantično, tu su klupe, to sve izgleda svetski. Sada više nijedan film se više tamo ne snima. Osim ukoliko ne želite da snimite neki film sa nekim ebolom, zarazom i nečim, jer to tako izgleda. Svuda ono naokolo su, da li je lešina, svinje, psa, tu okolo na tom keju možemo primetiti da većina tih splavova čak i nisu ugostiteljski. Tu imate sad ordinacije, kuće privatne, pa vi dok se šetate kejom, vidite čoveka koji sedi na terasi i suši gaće. A Oliver, šta stoji po planu? Dakle, šta stoji po generalnom urbanističkom planu? Kad smo mi to odstupili od onoga što je Savski nasip bio nekad? To jest, ukoliko pričamo o Savskom keju i o tim splavima, odstupili smo odavno, kao i po svemu ostalom, od poštovanja zakona. I za to postoje jasno uređeni zakoni koji su takvi kakvi su. Da li su mogli da budu bolji ili loši, to o tome bi mogli da razgovaramo. Ali oni postoje. Postoje zakon na kom vi u određenom delu keja možete da određeni broj. To su zone. Znači, u toj zoni od 2 km predviđeno, na primjer, 21 splav. Onih imaju 100. Mi kad smo postavili pitanje u anketi ljudima koji tu žive i svim ostalim građanima koliko bi želeli splavova na tom parčetu od 2 km da imaju, više od 90%, skoro 90% ljudi je glasalo za to da ima manje od 5 splavova. Najveći broj od tih 90% ne želi ni jedan splav.
a nama nadležni i Vesić planiraju nove izmene zakona gde će tih 20 ne znam na što da povećaju. Znači... Sem te estetike koju vi pominjate, koja u suštini možda je ovde na poslednjem mestu. Pa ne ono znam što da li je bitno... na poslednjem, odmah da vam kažem. Da. Mislim, znači, to je deo ovog grada. Znači, to, osim toga se žale na buku, jer su to izuzetno to. Ne možete, neki splavovi se nalaze na 50 metara od kuća. To su non-stop, svako veče su vatrometi buka. Pored toga, ti splavovi, obzirom da nadležni očigledno štite otimače obala, dolaze automobilima, motorima, kvadovima do splavova. Ukoliko odete na našu stranicu Facebook, Savski nasip, na video snimke, vidjet ćete ta bahaćenja. Vi tamo ne možete više da se šetate po šetalištu od automobila. To je dnevno više stotina automobila koji protivpravno se penju uz nasip, gde uopšte nije ni dozvoljena vožnja automobila. Da li njih iko kontroliše? Apsolutno niko ih ne kontroliše. Ono što se vidi pored splavova, to je prljavština... Apsolutno ih niko ne kontroliše, znači rade šta god žele, otimaju, sve to protivpravno, bukvalno divlje zapad. A šta je s komunalnom policijom? Postoje znaci saobraćeni koji kažu zabranjeno. Komunalna policija u svemu tome učestvuje. Jednostavno, njihove nečinjenje i dovelo do toga da mi imamo ovako divljaštvo u zemlji. Znači, njihovo nečinjenje i dovelo do toga da sve ovo što imamo... Oni uvek nađu razlog da su negde drugde, da ne mogu ili šta. Vi morate neviđeno puno truda da uložite da bi neki inspektor nekog kaznio ili da pozovete ljude. Mi smo organizovali proteste gde su došli veliki broj ljudi na tom keju. Takve neke akcije onda inspektore natera da nešto urade nevoljno. Očigledno, mi smo svedoci da se ti inspektori i policija druže sa vlasnicima tih splavova. Da nije tako, kako bi moralo da bude? Dakle, ko je tu sve nadležan? Za nenadležnost se svako može proglasiti, to je nečije drugo. Ali kojim redom ide ta nadležnost? U zavisnosti zašto. Tu ima sada raznih nadležnosti, ali konkretno kod splavova imate i gradske, ali i republičke nadležnosti. Ukoliko govorimo, ti splavovi bi morali da imaju rešenje o zauzeću obale. Ne možete vi doći... Ja sam zvao telefonom. Zvao sam telefonom, predstavio sam... Imao Beograd vode, Srbija vode... Tako je. Evo, ja sam, možete i vi da probate, okrenete telefonom, dobar dan, ja bih želao da postavim splav. Pokrenete telefonom, Srbija vode. I kad okrenem to telefonom, meni na taj telefon se javi gospođa koja mi kaže da šta želim. Ja kažem, želim da postavim splav, vidim, postavlju ispred mojih očiju, evo sad juče su iznikle tri splava, ću ja. Kaže, ne može. Kažem, kako ne može? Pa evo sad niču tri splava, prošle nedlje su dva. Pa kaže, ne može. Kažem, zašto ne može? Pa mi ne izdemo nikakve rešenje. Već godinama ne izdemo nikakve rešenje. Pa kažem, kako oni rade? Pa eto tako, kao što vidite. Znači, svi znaju da je sve nelegalno, znači vi ne možete legalno da postoje. Zato što je to mafija. A kako onda legalno struja može da bude priključena, voda i sve ostalo? Mafija je, sve je mafija. Eto, živimo u državi, mislim, sve ovo što pričamo je ilustrativni primjer da naša država ne funkcioniše. Jednostavno ne funkcioniše. Nema države, ne postoji, sve je farsa. Znači, otimanje, bukvalno divlji zapad. I ljudi seku, kod Jugoslavije seku, mi imamo svedoke, oni buše nasipe. Između ostalog, ti splavari usred bela dana odluče da probuše nasip. Takav kriminal nije zabeležen nigde na svetu. To ne postoji. Zato izađe vojska, policija, uhapse vas. Taj nasip od poplava brani više stotina hiljada ljudi. Tu gde on probušio to, sutra to je oštećeno mesto. Nisu to moje reči. To su reči naših eminentnih stručnjaka, profesora. Kad pominjete stručnjake, vi ste neko ko ste stalno na terenu, snimate, kad god ugledate bušenje nasipa, vi to dokumentujete. Koliko je to zaista opasno? Na koliko mesta znate da je taj nasip probušen? Govorimo sad o Savskom nasipu. Sad pričamo tih dva kilometra problematično. Ta dva kilometra, mi smo dok su se pravile sada ove neke instalacije za gasovod, smo imali priliku da snimimo i da vidimo u stvari na koliko mesta je samo na to dva kilometra probušen nasip. Mi smo to fotografisali, dokumentovali i nasip je na ta dva kilometra probušen više od 40 puta. Naši eminentni stručnjaci, profesori, kojima je to struka, Akademija inženjerskih nauka Srbije, su se oglasili. Oni su čak i uputili pisma nadležnim ministrima. O kritičnoj situaciji profesori kažu da je to nezabeleženo nešto, to je kriminal, diverzija, terorizam. Ja sam išao i da prijavim to u policiji. Znači, ne ide svaki dan neko u policiju i kažete dobar dan, kada vas pitaju policajci šta želite da prijavite, ja kažem želim da prijavim terorizam, diverziju, zbog čega je ugroženo. Da li vi znate nešto iz policije o tome? Pa ne znamo, Boga mi, ozbiljno je to. To su takvi razgovori.
Znači, to su takvi razgovori, uopšte nije smešno. Znači, ozbiljno trebamo svi da se zabrinemo šta nam se dešava. Da, stvarno nije smešno, čovjek ne može nego da se ne nasmeje. Pa ne znam šta da kažem, ali kažem, štete od tih poplava su katastrofalne. To ukazuje da jednostavno država ne funkcioniše, ne funkcioniše. Znači, ne funkcioniše i tako ne funkcioniše ni države. Jeste li vi sve ovo dokumentovali i na pravni način se obratili svi nadležni? Nismo sve na pravni način, sigurno da tu postoji. Pokušavamo da spremamo. Mi nismo pravnici. Bavimo se, ja se bavim računarima i većina tih tu se nešto smo sa računarima. Nismo pravnici. Teško je to. Neki od tih krivičnih dela nikad u Srbiji nisu, ne podižu se baš svaki dan. Nemate ni pravnike sa kojima možete tako lako da razgovarate. Možete o nekim drugim temama, o diverzije, terorizmu, o urušavanju infrastrukturnog objekta, to često nije fah advokata. Imali smo priliku, razgovarali smo više od 3-4 sata kod kuće sa profesorkom Vesnom Rakić-Vodinelić, vrhunskim pravnikom. I njoj nije bilo to jasno odmah da shvati šta je. Malo je trebalo vremena da to i napravilo odličan tekst, da je jasno objasnilo u tom članku, izašao u Peščaniku, slučaj Savskog nasipa koji ima internet, može i da pogleda, gde je ona sa te pravne strane objasnila koliko je to sve nelegalno. Znači, pravno, pa od stručnjaci naši vrhunski kojima je to struka iz građevine su objasnili, ne samo što je to nije legalno, nego koliko je to opasno. Profesori upozoravaju da urušavanje nasipa može doći u samo nekoliko sati. Taj talas kad pukne nasip, to se kreće ogromnom brzinom. Nema tu više vremena vi da zovete, idi tamo pokupi dete iz obdaništa. Toga nema ništa. To nema ništa. Vi kažete da će nam se desiti Obrenovac ukoliko dođu... Apsolutno, ne kažem ja, to kažu profesori jednostavno da nepoštovanje struke i zakona na Savskog nasipu nas dovodi ka katastrofi. Da budemo potopljeni, da ostanemo bez vode za pić. To su dva problema. Vi sad, kad ovo govorite, ovo su jako ozbiljne stvari. Dakle, ovo neko može sa jedne strane da protumači kao, evo ga, priča čoveka, ne zna šta priča, u smislu diže paniku. Mene bi uhapsili odavno, ja se bavim ovim poslom 7 godina. Sve moje reči i tekako mere ti ljudi. Osim ti ljudi su bahati otimači obale. Oni imaju svoju stranicu, mene zovu telefonom, prete mi da će mi polomiti glavu, lobanju. Mene su vozili na automobilu više od 80 na sat, kilometar i nešto. To su automobili A8 koji vas voze. Mene zovu kući na haubi, tako je. A što? Jeste stali da branite nas? Tako je. Znate li ko je to? Ma ne znam ko je, boli me ovo, mene ne interesuje on, mene interesuje nadležni koji dozvoljavaju takvo ponašanje. Mi smo otišli u policiju, odneli smo i tablice toga, sve to snimljeno, cela ta njegova... I ništa. Policija je u konkretnom tom slučaju radila svoj deo posla i prosledila je tužilaštvo. 2 godine stoji taj slučaj u tužilaštvu. Jesu zvali? Nisu, naravno, zato što ti ljudi su svi povezani. To su ozbiljna krivična dela. Ali kažem, znači... To se nalazi na opštini Novi Beograd. Odakle bih ja krenuo? Jeste li vi krenuli od opštine Novi Beograd? Krenuli smo i od opštine Novi Beograd, ali na opštini Surčin se takve stvari dešavaju. Svedoci smo, bili smo i u, sada pošto su oni već tu opštinu u Novi Beograd popunili splavom tim otetim objektima da više nemate gde. Sad se to produžilo iza Ostružničkog mosta, Jakovo, Boljevci. Ljudi su očajni, javljaju nam se iz Boljevaca. Ljudi koji su prodali neke nekretnine, preselili su se tamo, kupili kuću samo zbog toga da bi živeli u prirodi i pobegli odavde, da bi imali taj pristup reci. To im je osnova bila da tamo žive. Svojevremeno na ovu temu gost je bio i Aleksandar Šapić, predsednik opštine Novi Beograd, i on je rekao da što se njega tiče i njegove nadležnosti, da je on učinio sve što je mogao i da on dalje ne može. S obzirom na sadašnja, iako ova emisija se ne bavi politikom, ali s obzirom na politička dešavanja, vrlo je verovatno da će Aleksandar Šapić i tekako imati poluge moći da se ovim pitanjem pozabavi. Mislite li da će on sa mesta predsednika opštine, ako dođe na mesto gradonačelnika ili nekoga ko će biti u tom lancu odlučivanja da može da rešava ovaj problem, da će se drugačije baviti ovim problemom nego do sada? Pa ne vidim šta bi se tu promenilo. On je već do sada imao više godina prilike da se bavi tim problemom, ali smo svedoci da se on tim problemom nije bavio. Iako je taj problem bio u njegovoj nadležnosti i njegov, međutim, njegov ujak ima nelegalan objekat na Savskom nasipu koji on, eto, mislim, šta da vam kažem, mislim, to je očigledno primjer korupcije. Također, tamo su izgrađeni sportski tereni koji se zovu Sava Bien, koji
generišu ogroman broj automobila koji se voze po nasipu, urušavaju tako nasip. Taj Sava Bijan je napravio poprečni nasip. To su isto posebna priča, to su naši profesori rekli. Mi smo porušili jedan taj poprečni nasip. Naime, da bi ti alavi, bahati, primitivci uopšte došli do tih kuća, oni su oteli državnu zemlju i se napravili su objekte u koritu reke Save. To je korito reke Save, to je državna zemlja. To nije njihova zemlja. Oni često tu pokušavajući Šapić, evo sad smo ga slušali, priča navodi da je to isto kao Kaluđerica. To nema nikakve veze, to nisu isti zakoni. Oni u Kaluđerici tamo kad je zidao nelegalno, on je zidao na nekoj njivi koja je u njegovom vlasništvu, a ne na ovde. Taj koji sazida na njivi kuću, verovatno je sigurno da je napravio neki prekršaj, ali sa tim prekršajem nije ugrozio vodosnabdevanje 2 miliona ljudi, nije ugrozio odbranu od poplava. Znači, nije pravio ta krivična dela. Dok vi ovde imate posebne zakone, krovni zakon u ovoj oblasti je zakon o vodama, koji sve to što su oni radili, Tomislav Nikolić, ministar Bačević, narodni pevač Đani, Aleksandar Jovanović, poslanik PUPS-a, MHE investitor Goran Belić, koji u Rakiti tamo isto trpa. Oni su svi činili krivična dela po koje, po rečima profesora, prete da ugroze zdravlje, živote i imovinu ogromnog broja ljudi. Ove ljude koje vi nabrajate, to su ljudi koji već imaju objekte već tamo. Već imaju tamo objekte tamo. Ima li još imena koja su poznata široj javnosti? U principu smo shvatili, onaj Đani pevač isto rekao da su njegove najbliže komšije policajci. Da se oni zovu to naselje policijsko naselje. Onda vam je jasno kakva je tu ekipa i kako je to teško. Mislim, i Savet za borbu protiv korupcije se oglasio i rekao da je u pitanju sistemska korupcija. Jer tu nisu reagovali opštinski, gradski i republički organi. Jednom prilikom smo zajednički išli, snimali sa reke splavove, pa smo imali skoro i jednu glisersku pratnju u vidu pretnje. Tako je, tako je. To su takve pretnje. Ja vam kažem, oni dolaze, slikaju gde ja živim. Ulaz, znači ulaz u moju kuću, onda te slike toga šaljuju na te stranice gde su tu, vidimo po im, to su ljudi koji su osuđeni, neki od njih kriminalci, ubice. Znači, provlače se, to su ljudi, znači, mi ih viđemo, oni se pojavljaju tamo. Ja nisam imao sada do tada nekih takih iskustava, ali ovo me primoralo da vidim kada sretnem na tom snimku nekoga ko je taj koji ti preti i kaže ti polomiću ti glavu. Mene su udarali o tim nekim pretnjama. Pored policije udarate, nabijate ono kao pesnicom da policija ne vidi, pa se on pobegne. Znači, onda da vidim ko je taj koji prelazi tako. Onda ja toga nisam znala, onda pitaš ovoga, onda vidiš da je to neki čovek koji je već osuđivan za ubistva. To su takvi ljudi. Mi se tamo srećemo i od ovoga kako... To su uglavnom surčanski klan. To je taj deo surčanskog čume. Tu je ovaj, kako se zove, od Limuna neki sin ili šta mu je. Pa ima i ovaj sada... Oni su i blokirali novinare da snimaju. Mi imamo i taj snimak. Došla ekipa, mislim da je bila N1, da snime Vikendicu od Tomislava Nikolića. Takvi su se ljudi pojavili. Mi smo tako pokušali sa reke, sa nove. Ovo je sa nasipa. Nisu im dali da prijeđu. Rekli su im marš, bre. Što si ti došla ovde, bre? Ajde, bre, idi marš. I ovde su bile pretnje. Pa naravno, to su takvi ljudi. Znači, jednostavno ljudi koji očigledno za koje zakone ne važe. Mislim, to su ozbiljne teme i zbog toga i kažem da je to jedan od, da je Savski nasip ilustrativni primer da nama vlada mafija. Tako ponašanje bahatih primitivnih ljudi nas može dovesti u ozbiljne probleme. Ljudi nisu možda svesni, ali šteta 2014. To je sada bilo, u maju mesecu 2014. Šteta od poplava u Obrenovcu iznosila 1,7 milijardi evra, a poginulo je 57 ljudi. Mi nismo imali takvu štetu do sada. A taj nasip koji oni svaki dan urušavaju od poplava brani najmnogoljudniju opštinu u Srbiji. Nam je ugroženo života više od 300.000 ljudi. Šteta bi bila neverovatna. Zbog alavosti i bahatosti 300 ljudi koji žele da se protivpravno baškare na reci, da budu tu u prvom redu.
Oni su sazidali svoje kuće, septičke jame, nazvali su hiljade tona šuta, mešanog materijala, u kome mogu biti razne kancerogene materije. Sem tih poplava, ono što je ovde bitno je što je to sve u blizini Reni Bunara. A ja sam slušao neke od eminentnih profesora na tu temu i oni su rekli da su Reni Bunari nešto što u Evropi u suštini na taj način tako dobro urađeno, skoro da ne postoji taj način vodosnabdevanja jednog od tako velikih gradova kao što je Beograd. A da, to je jedna od izuzetnih odlika nekada kad je država funkcionisala, kad smo imali državu, da je to tako napravljeno. Postoji u Mađarskoj ti Reni Bunari, oni ih čuvaju, to su objekti koji su ograđeni sa žicom, mislim, tu dođe policija, ne možete vi to tako. Ovde kod nas je potpuno sve suprotno. Neki ljudi su se naselili na vodoizvorištu. Jednostavno su došli, razbili sve, polomili nasipske rampe i došli na vodoizvorište da se nasele prestonice. Kad pominjete to naseljavanje, čuli smo od predsednika opštine Novi Beograd da ukoliko bi se sad to krenuo, ako se donese odluka da se to sve ruši, da bi to izazvalo socijalne probleme. Aha, mislim, na što... Mislim, to socijalni slučaj. A mislim, po objektima koji vidite tamo kakvi su sazidani, to nisu socijalni objekti, to su ozbiljne viletine. Znate šta? I da neko je stvarno tamo većina ljudi u toku nedelje, pošto tamo nema nikoga. Tu ljudi dođu tu na vikendicu da se provedu subota, nedelje. Ne žive tamo ljudi. Većina. A i da neko živi tamo. Znate šta, neko to što da živi tu i da zbog toga što on tu živi ugrožava zdravlje života i imovinu ogromnog broja ljudi, pa to, mislim, nekada su se sela, cela sela su se rušila zbog, na primjer, da se napravi akumulacija vodna. Zato što je to bio interes. Znači, da je interes je tu gde je bilo to selo, tu su ljudi živeli generacijama, dedovina, sve nelegalnom. Znači, potpuno legalno. Interes ljudi dole ispod je bio da se napravi akumulacija. Selo je uklonjeno zbog interesa. A ovde smo došli do toga da na našoj, gde imamo vodoizvorište, se nasele neki da bi pravili vikendice. Ali ovo je očigledno interesna grupa, to je očigledno sprega kriminala, vlasti i izvršne vlasti. Tako je. Pa evo... Mislite li i šta treba da se desi da se ovaj problem reši? Na koji on način uopšte može da se reši? Da li to znači kompletno? Pa pod jedan, da bi se problem rešio, mi moramo da pričamo o nečemu. Mislim, teško je očekivati... Ali evo, svakako... vi već pričate 7 godina, pa... Pa znate šta, pre 7 godina o ovom problemu niko, većina novinara ništa nije znala. Ja sam pratio vesti o novinama i na našem sajtu, vi ako pogledate, 2008. je napisan jedan tekst, odličan, o Savskom nasipu. Jedan. Teško da očekujete da i intelektualci u Srbiji nešto o tome znaju, a i drugi građani, ukoliko napišete jedan tekst. Znači, ta tema nije u fokusu. 2009. godine je napisan još jedan tekst. Ne dva, samo jedan. Znači, 2010. godine je napisan još jedan tekst. Znači, za 3 godine ste vi njima dali da sazidaju 300 vikendica, tako što ste napisali 3 teksta. Vi ste ih aminovali vašim ćutanjem ili nesposobnošću da o nečemu pričate. Danas situacija više nije tako. Nas tada je pratilo 100 ljudi, 200. Stranicu Facebook Stavski nas i danas prati više od 100.000 ljudi prati. To je sve su primetili političari i nas kontaktiraju političari sa željom da se druže, desi ovo, ono, super si ti. Ne druže se oni zbog toga, zato što su sad oni, nego shvataju da mi pričamo o suštinskim problemima. I zato što ti, eto, Đuro, vodiš takvu emisiju i rešavaš suštinske probleme i kad pozoveš, to sve ljude interesuje. I odjednom se tu stvori takva priča da i političari shvataju. Mi vidimo po statistikama da te priče koje pričaju političari, to niko ne gleda. Vi imate kao kad biste otišli na novine i kažete koliki je tiraž politike, koliki je tiraž danas, a koliki je tiraž ovoga. Ja pogledam sve njihove tiraže, to sve, svako bi želo da ima najveći tiraž. Njihove tiraže su smešne. Zato što ne pišu o suštinskim problemima koji se ljude tiče. Ovo se ljudi tiče i zato se lako okupljamo. Zaboravili smo da kažemo, možda je bitna stvar u jednom trenutku oko tog nasipa i kako ti nadležni reaguju. Mi smo uočili, to je ono što je bitno kod tih creva koje su probušene, što su vam rekli od splavova. Ajde, pojasnimo zašto, šta se tu u stvari dešavalo. Da bi vodu dovukli do svojih splava, oni su bušili nasip i onda se spajali gde? U
zgrade okolo. U zgradama negde su pušili. Znači ti ljudi i ti predsjednici skupštine stanara u zgradama koje su prve do nasipa i oni učestvuju u tome. Ne znamo to. Ne možemo da znamo. A gde su se spojili? Moguće da divlje sve da su se spojili. Da mi došao neko iz vodovoda i kao došao je tamo izveo iz gradskog vodovoda i napravili su im šakt. Što znači da oni ni vodu ne plaćaju, ili tako? Ne, nebitno. Neki plaćaju, mislim, ne možete vi da plaćate vodu i da urušavate nasip. Mislim, to je suludo. Znači, problem je u tome što mi kad smo prijavili taj prekršaj, mi smo, nama su ljudi javili da jedan od vlasnika splavova je usred belog dana došao sa mašinom. Evo sad vi, Đuro i ja odemo i krenemo da sečemo jednu štanglu ovde sa ovoga mosta i da sad nas zaustave, kaže, pa treba mi to za plac, nešto tu podupirem, ja ću s jedne strane, a ti s drugi. Oni kao, pa ništa. Ne može to tako. A čovek je došao usred bela dana sa mašinom i krenuo da buši nasip. Jer njemu to tako odgovara da on provuče vodu. Mi smo to prijavili nadležnima i policiji. Izašla je odmah policija. I vodni inspektor je izašao. Nakon toga naše prijave, mi smo pitali šta se desilo. Znači, vodni inspektor je, to je krivično delo 282. Postoji krivično delo u krivičnom... Ima li ime taj čovek? Ima, to je vlasnik splava Groš. Dobro, a taj inspektor? I naravno, mislim da je Dašić, pošto ih nema puno. I to su ozbiljne. Mislim, mi smo o tom prijavili, on taj inspektor imao da podnese prijavu protiv čoveka, pošto je opisano kao krivično delo. On to nije uradio. On, umjesto da podnese krivičnu prijavu, on je, pošto je taj čovek probušio nasip, on je tom kriminalcu naredio da on, taj kriminalac, sad popravi nasip. E pa, znate, i sad je taj kriminalac kao mačka repom zapušio te rupe. Naši profesori kažu da se tako nasip ne popravlja. A nasip ima koliko slojeva? Pa on se sabio od dna. Naši profesori su i rekli kako se nasip popravlja. Da bi bilo ljudima jasni, mi smo sad imali ovaj slučaj, ove plastična hirurgija. Znate da ovaj neki tu cvećar što je sekao nos, uši, ovo ono. Mislite, vi sad odete u policiju i kažete, prijavite krivično delo da neko ko se predstavlja kao lekar je u stvari je cvećar, vam je operisao, isekao vam nos, vama se sve zagnojilo, ispalo. Ovi kaže, jao, jest u pravo, sad ću njemu da naredim da vam on to popravi. Ta isti, da on kaže sa tom istom cvećar. Tako se popravlja savski nasip. Tako se i savski nasip. A kako bi moralo, recimo? Profesori su i to rekli. Profesori ne samo što su uputili ta pisma u tim pismima upozorenja, koje su upućene svim nadležnim ministrima, pošto kažem vam, to ide od, ne ide od samo tog vodnog inspektora. To je tako važan objekat da za to je javni tužilac. Ona Zagorka Dolovac bi morala da reaguje i da podnese neke ozbiljne. Ništa se tu ne dešava. Oni ne samo da su rekli koje su krivična dela načinjena, kako tu nije poštovana struka, nego su profesori rekli kako se mora šteta sanirati i način. Tu gde su oni probušili to, zbog toga što se sad tu više ni ne zna, tu ulazi voda. Mi smo snimili gde lipti voda. Tu su hiljade litara, izbijaju iz nasipa. Ko gejzir da ima tu nasipu? Gde tu su unutra cela taj sediment, sve se rastrese. Da bi se popravio nasip, sad vi morate da ga isečete do dna, do nule. Znači sve, do nule, sve izvadite. Kao kad pravite nasip, od nule. I krećete, sabijete jedan sloj određene granulacije, sledeći sloj određene granulacije i tako do vrha. Tako da su oštećenja milionska. A oni to daju nekome koji lepi rupe, ono, koji ja sad idem tu malo ti zalepim ovde, ma to ti sve ok, Roger, cepaj. Znate, pričamo o infrastrukturnom objektu gde smo samo pre 6 godina imali tragediju. Da li pominjete, profesore, da li je neka institucija ove države stala iza ove priče i uputila sve ovo što vi govorite zvaničnim putem nadležnima zahtjeva? Ili imamo mi takvu instituciju? Pa eto, recimo, ne znam. Savski nasip. Obični građani. Niko. Ministarstvo zaštite životne sredine. Šta da vam kažem? Policija. Ne znam šta da vam kažem. Evo, ja ću da vam kažem. Evo, za policiju. Bio sam, rekao sam vam, pre 3 nedelje. Ne, pre 3, 4 nedelje. Sam otišao u stanicu u Surčini i pitao da li su oni znaju da li je policijska stanica upućena da se na njihovoj opštini trenutno, dok ja sad sam ovde dolažem, dešavaju čin terorizma i diverzije, brojna krivična dela zbog koji ćemo biti potopljeni, preti nam da budemo... I šta su rekli? Rekli su da nemaju pojma. I? Ja sam pitao, u redu. Znači, vi nemate pojma, niko vas kaže ne. Ja kažem, evo, u ovom trenutku se na 300 metara od Ostroničkog mosta zida nelegalni zamak od Ljubiše Buha Čumeta, direktno ispod cevi Reni Bunara. Direktno, na 5 metara od Reni Bunara. Nemamo pojma. Stvarno nemate pojma. Znači, niko vas iz Srbije voda nije obavestio. Nije. A iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije su vas obavestili? Jok. A su vas obavestili iz preduzeća Galovica? Nisu. Nisu. Ja sam bio u
Sve sam obišao sud. Smo rekli da su svi reni bunari probušeni. Vi to ne možete da ne vidite. Jel postoji zabeleška to? Naravno. Naravno. Sve je to zapisano. Ja sam rekao policajcu, znači, vi nisu vas obavestili. U redu, pošto vas nisu obavestili policiju, evo ja vam podižem prijevu protiv zaposlenih iz Srbija voda, Beogradskog vodovoda i kanalizacije, Galovice da ne obaveštavaju policiju o brojnim krivičnim delima. Pa vi sad pitajte, znači ne možete to sad kao kad bi sad mi došli ovde, ovde neko izbušio zid u studio. Sve ovde izbušeno, više žice, neko krade struja, vi se kao pravite blesavi, vodite emisiju, ni ne pozovete policiju. Neko obije banku, otvoren trezor i vi odete kao zaposleni tu, ni ne prijavite policiji. Znači, koliko ja shvatam, sve ostaje na vama koji ste entuzijasti i oni koji vidite šta se dešava. Absolutno. A šta se dešava, evo sada pređemo, očigledno je jasno i tekako je jasno šta se dešava na Savskom nasipu. Angažovani ste bili i na jednom drugom nasipu, a to je Bara Reva. I pored Bare Reve, to je prirodno stanište, postoji još jedan nasip. Šta se tamo sada dešava? Tamo je Dunav... Kako sada stvari stoje, očigledno je to angažovanje skrenulo pažnju javnosti. Jeste. I ima nekih reakcija. Ima. Tamo je Dunavski nasip, za razliku od ovog Savskog nasipa. Ta Bara Reva se nalazi na 2 km od Pančevačkog mosta kada krenete Pančevcem prema Pančevu s desne strane. 1165 km Dunava. Jeste, to je od ušća Dunava, tako je. I tu je to, tu postoji jedna grupa građana koji su fenomenalni, ja ih poznajem još od pre, to je udruženje građana Bela Čaplja, koji tu žive pored nasipa i oni su godinama pre toga uređivali taj prostor, čistili, sami su napravili klupice, teren za odbojku od ličnih sredstava, ima i klackali, ona, ljuljaška, i stavili su i stočić i imaju tamo, ne znam, onako... Šta se sad dešava? Dešava se to da smo se mi u petak okupili i skupilo se nekoliko nas iz nekih udruženja, čuli smo se telefonom jer se mi ovako znamo, otišli smo, banuli smo na tu deponiju gde su odjednome nadležni u okviru te šume krenuli, mislim nije to odjednome, to traje već neko vreme, da nasipaju ogromnu količinu šuta, mešovitog šuta sa gradilišta iz okoline Beograda. Gde se i zide... plani da se gradi drobilice za beton. Pa to piše tamo u tom nekom, oni pišu da će to se vršiti neka separacija tog materijala, da će to ovo ili ono. Mi smo došli tamo jer se tamo ništa to, niko to ne kontroliše. Kamione, nema ni table. Nema ni građevinske table, niko ne kontroliše šta se u tom otpadu koji se nalazi. Svaki kamion kad vi odete vidite, jedan je tu srušena deo zida, ovde je srušen, ne znam, gips, ovde su neke... Imate svakakve gvožđurije, farbi, nekih ostataka, sve se to sliva. Zatrpana je cela šuma, taj deo jedan šume u veličini skoro 30 hektara, visine jedno 6-7 metara, gde nadležni planiraju da unište tu šumu, da unište stanište i hranilište brojnih ugroženih i zaštićenih vrsta, da bi na kraju na tom šutu prodavali, zidali nešto i prodavali nekretnine na kojima bi par pojedinaca profitirali, a mi svi u Beogradu ostali uskraćeni. Svedoci smo da u Beogradu nestaju ove zelene površine. Malobrojne zelene površine nestaju zbog toga što se zidaju... Ko je reagovao u ovom slučaju? Kako mislite? Od nadležnih. Je neko reagovao nakon tog vašeg protesta? Da, pojavljivali su se tamo neki... Oglasili su se gradski taj sekretar za ekologiju gde su oni naveli kako je to sve okej, kako nema frke. Ja sam dobio odgovor kako je studija o zaštiti životne sredine u toku. U toku, tako je, nije završena. A da postoje dozvole koje su neophodne da oni to radi tamo. Te dozvole uopšte nisu u skladu sa krovnim zakonima, niti poštuju krovne zakone. Znači, oni niti su imali dozvole jer da su imali... imali policija, bi nas vrlo brzo sprečila tamo i rekla. Mi smo telima blokirali to, došla je policija, tražili smo njih da nam upravo pokažu te dozvole, da oni to poštuju zakon, oni te dozvole nisu imali. Kamioni su zaustavljeni, mi smo se dogovorili, pustili smo ih da izađu sa deponiju, pošto smo ih bili zatvorili unutra 15 kamiona. Mi smo kamione pustili, ali ih više ne puštamo. U ovom trenutku, dok mi sad pričamo, tamo je kamp koji postoji 24 časa kroz 7. Znači, šatori su razapeti.
razapeti, fenomenalni su ljudi. Znači, fenomenalna je ta ekipa i odatle, iz Krnjače. To su tako ljubazni, preduzimljivi ljudi. Oni dođu tu, ceo dan su tu, muvaju se, dođite, prošetajte se 2 kilometra od Pančevačkog mosta, s desne strane skretanje kod džip komerca, posle 500 metara. U subotu i nedelju ćemo imati festival Malo muzika preko dana. Ubiće doći će devojka Ksenija koja će provesti turu nasipom gde će pričati o pticama. Kako će se zvati taj festival? Zvaće se festival Šutstok. Pandemija prema Woodstocku, a mi ovdje imamo Šut, pa će se zvati Šutstok. Doći će devojka, vodit će turu, pokazivat ćemo ptice, insekte, objasnit ćemo značaj svega toga, jer tu je posmatrano 135 vrsta ptica. Crne rode, bele rode, oro belorepan, siva čaplja, mala bela čaplja, velika bela čaplja, vodomari, pčelarice, sove. Tu je stanište vidri. Odmah tu na kilometar su vidri. Tu imate dabrove, barske kornjače, ježeve. Videli smo kunu. Mislim, stvarno je fenomenalno. I smatramo da veliki broj gradova bi nam pozavidili sa takvom nekom, kako se zove, sa takvom prirodom nadomak grada. Mi smatramo svakako da treba ta i deponija i to da se ima za taj Šut. Ali ne na tom mestu i da se razmisli kakav sadržaj. Mi želimo da imamo primereni sadržaj tome. Da to bude turistička atrakcija ovog grada i da svi mi, nemaš više gde, nemaš zelenilo nigde, da imamo mesto da odemo, da se odmorimo i da nešto napravimo tamo. Mislim da su vrlo jasne poruke koje šaljete nadležnima. Dakle, to nećemo ponavljati. Ali šta biste poslali kao poruku ostalim građanima koji nisu tako aktivni kao vi, koji to možda negde pročitaju na mrežama? Da nas prate. Da nas prate. Da nas prate. Imate stranicu Savski nasip, imate i druge stranice koje se bave tim problemom. Isplati li se to? To je ono što sam hteo da vas pitam. Znate šta, ja nema šta drugo. Da li ova vaša borba ima rezultat? Znate šta, ja imam jedan život. Živim ga fantastično. Znači, za razliku od većine ljudi, meni je jasno da ovde ljudi nemaju vremena da se bave. Ovo je ozbiljno angažovanje. Ja sam jutro susto, sinoć sam legao u 2 ujutro pripremajući emisiju za pitanje za ovu emisiju. To je što sam legao u 2 ujutro, znači spavao sam 5 sati. Sada kad se budemo završili, ja ću odmah nastaviti tu dalje da pišem. Možda ću trčati opet tamo do Bare Reve da se vidim sa njima, da nešto pomognem. Nemaju ljudi svaku tu privilegiju. Jednostavno imate porodice, jurite, ne možete da sastavite kraj sa krajem. Ja imam takvu privilegiju i ti neki ljudi koje znam iz tih udruženja, eto, imaju takvu privilegiju da se time bave. Vi koji nemate toliko, pratite bar, budite informisani. Mi se zbilja trudimo da nemamo te akcije, da zamaramo ljude. Ono što mi je promaklo, dakle, da li su ovde upozorene i neke evropske institucije? Kod kog slučaja? U oba slučaja, kod sam pričao. Sad se priprema za Revu, mi smo nešto pisali, jesmo, imali smo čak i neke kontakte, za sada od toga nema ništa sa Evropom, mislim, ostalo je to nešto, vidjet ćemo da uradimo još nešto više. Međunarodne reke su u pitanju, i Sava i Dunav. Teško je, znači, jednostavno, ljudski ograničeni smo ljudskim resursima. Mislim, ja nisam baš neko i ko zna da dajete neke, ali smo bolje sada. Imam utisak, ta organizacija puno znači. Javili su se ljudi koji sada prevode upravo te stručne tekstove na razne jezike, na norveški, italijanski. To upravo da bi se obratili nekim od tih i ambasada i predočili im da oni pokušaju, jer obzirom da ove naše institucije ovde ne funkcionišu, da ih upozore na reči profesora da nam preti katastrofa. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Ova emisija će uvijek biti na raspolaganju za ovakve teme, jer ono što prolazi je vlast i vlasti, a ono što ostaje je okolina koju ćemo čuvati ili je nećemo čuvati, pa ćemo imati ili nećemo imati gde da živimo. Đuro, hvala. Šta da ti kažem, da je više takih novinara koji se bave suštinskim problemima, do ovoga svega ne bi ni došlo. Siguran sam. Hvala puno još jednom. Moj današnji gost bio je Oliver Ilić iz neformalne grupe građana Savski nasip. A mi ćemo se svakako baviti i drugim temama, zato postavite pitanje, pozovite 069-893-0023 svakog četvrtka od 9 do 10 vama na raspolaganju da postavite vaše pitanje, iznesete problem. Isto to možete raditi tako što ćete poslati pitanje na Facebook, Twitter i Instagram mreže Pitajte Đuru ili pišite na e-mail adresu pitajteđuru@nova.rs. Do sledećeg četvrtka, lep pozdrav!